Vikica nam uvek mirna, tiha, povučena, ali kad krene da seva s butkice, joj, kad bolje pogledam, zabranio bih joj da priča, da ne troši dragoceno vreme. Sale, baci oči na Viki, bunda ti neće trebati. Ma sedi tu, lakše je bunda od suzine oklagije. To što kažeš. Ko je? Maro, ne obraćaj pažnju, kolega je samo jedan običan busanac. Nema te zime koja će sakriti jecine obline. Devojke, ugrađujte silikone, izgleda su odlična termoizolacija je. Ona se najviše plaši one dijagnoze tangitis ili ti po naški upala gaća. Jao, jeco, gaće su opasne, eliminiši. To ne moraš dva puta da kažeš. Ko, čemu, žene o veličini, a šta je s onim bre, važno da je tehničar? Ne možemo više da se izlačimo na to, sad moraš da si tehničar za ovoliki novčanik, ba to. Dokur, ovaj bre Sebastijan. Da. Diša uvek izavere najbolji pogled. Neka ga, naučno je dokazano da je gledanje u ženski grudi zdravo. Ma zdravo, pa što onda Sale nosi na očare? Pa treba nekad napraviti pauzu. Sale, uzimaj taj sniker, smolim te. Iš grudi, iš. Pa da i mi malo zdravo hranimo oči, a? A riblji batačić je najzdraviji. Obično kažemo mladost ludos. Po ovome i toj logici jeca će uvek biti mlada. Jeca uvek vodi računa o svojoj frizuri, razdeljak uvek mora da bude na mestu. Nisam siguran da mislite o istom razdeljku. Dok se mi oblizujemo na jecine dude, Mariji kiflice nude. Šta je, Maro, i ti si na dijeti, a? To je kiflica dijeta, jede sve sem kiflica. Gazda, polako, čuvaj liniju, gledaj se na Čedu Jovanovića. Šta vam je, kao da nikad niste vidjeli kiflice, bre? Marija navalila ko hobotnica, prožvakaći na uši. To bi bio suši na balkanski način. Oni udaraju po kalorijama, ace na režimu zdrave ishrane. Pa naravno, jeco, riba i piletina su nezaobilazne u zdravoj ishrani. Nisam znao da je toliko pobožanaca, joj. Kako da ne, otkad se razveo redovno se moli, o gospode što čuda stvara, spasi me od matičara. Zdravko Čolić imao lokicu, a mi našu Sanju Loknicu. Joj, ljubimo te u loknice. Govori u svojime, a ja sam iza šire. Munjo, polako, pazi da niskriviš kičmu, Nada Macura na odmoru je. I sad spavaš. Ti sad spavaš. Ajde, buđenje! Opa, Leaca uklopio bojice. Ili je ono crveno na radost ili je bio kod Mrke i Dačiće u gostima, ja? Pa s obzirom koliko vole da popiju, radost je zagarantovana. To, tresi me si, tresi me si. U boske, ode bi imao pune ruke posla, a? Jelo bre, vidi ko nam je to došao. Ja sam sad doživjela tako. A šta misliš u kakvom je šoku Željko Mitrović? Eno ga već piše otvoreno pismo. Jaoj, Maro, stigla Dragana. Umirem, majko, ne budi me. Maro, kako peva, kao da stvarno umire, kolega, baš si preneo emociju. A ubre, ako nastave ovako da se vraćaju Grand, šta Pinku ostaje? Ostali samo dugmići. I bre, ovakvu dobrodošlicu Nikolinda Vučiću nije napravila, je. sa njim pazi kako se ljubiš. Bode, brka, bezbednije poljubiti šmirglu. Dragana, pravi poliglota, zna da se služi jezicima, je. Boske, šta je to toliko zanimljivo kad moraš da uvećaš, je? Au, pa gde ćeš veće, čoveče? Pa jeco, kakvi su tvoji grudni planovi u narednom periodu, a? Ne, smanjuj ih, ne otkidaj toške tu od usta. Jao, Aco, lemrnjau. Ovo je možda buduća Maca Lukas. Jesi li čuo kako mačkica prede, ko singerica, ba to? Vežbaj, macane. Ajde, liži, nije to ništa sramota. Pitaj Severinu ako nama ne veruješ. Šta je, Maro, tebi nije seksi, a? Dobro, mora još malo da se navežba je. Vidiš sad kako je starletama. Da je starleta biti lako, starleta bi bio svako. Ako ga iznerviramo, polizat ćemo nas dvojica, svašta nešto je.
Aj, Maki je malo nervozna je. Pantelije je umro, pa je to malo potresno. Kakvo meditiranje Aca ima bolji lek protiv nervoze? Jeco, došao Aca da obavi sis tematski pregled. Ej, da sam beba mala, da li bi vidala? Beži, Aco, bit će loše kad ti dođe toške. Sale, ala nam je žiri i boli glava. Vidi ovo gacu ko margarinu, sve se meša je. Alo bre, ne otimaj nam lebac, imaš kiflice. E, više nema se. Direktore, daj malo, će ispopadamo od nejede bre. Jedi nešto zdravo, direktore. Zdravo.